Srpkinjo moja, rudnički vetrovi glas su ti dali, kolubarski te umili brzaci, kao korak sremskog stroja, žarko sunce oči ti raspali ko buktinju, Srpkinjo moja. Bistrica ti osmeh izbistrila i zubić ti ko kamen belutak, medna usni pčelinjega roja, lasta ti se u kosu sakrila, ti imaš i večnosti trenutak, raduj se, Srpkinjo moja. Srpkinjo moja, istina, gola i jedina, meka duša, topla šumadija, svilenoga dečijeg spokoja, tvoja suza ljuta ko rakija i moja je, Srpkinjo moja. Srpkinjo moja, dao ti Bog aprilske zore, golijske snegove, pesak i more, anđela belog, sva blaga svoja, i mrs, i post, meso i kost, dao ti Bog, Srpkinjo moja. Srpkinjo moja, digni tu lepu pametnu glavu, stazom najlepših duginih boja, imaš krst časniji Svetog Savu i mene imaš, Srpkinjo moja. Ovo je bilo fascinantno i ja da nešto ne poznam tebe, Đule, i da se ne znamo toliko godina i da sam nešto malo mlađa i da nemam obaveza prema porodici, na ovu pesmu definitivno bi pala. Hvala ti. Hvala tebi. Prelepa je pesma, Ivan Milosavljević Đule, posle 3 godine, eto nas ponovo u Subotici ili jednom lepšem ambijentu. Sad nismo u studiju, kako ti se dopada ovo? Prelepo, prelepo i baš komentariše malo pre Dudova šuma je meni tako jedan poetski naziv za lokaciju da ko zna možda napišem nešto što je urimovano sa Dudom. Pa vidi, ja ne znam baš da li ima i jednog Duda ovde, ali verovatno nekad bilo. Ali sam ja izabrala ovu lokaciju, obzirom da si ti umetnik i mislim da umetnicima najviše prija ovako neki ambijent i ovako opuštena atmosfera. Prija, podsjeća na Karlove Vari. Pa dobro, poređenje, super. E sad, krenuo si sa pesmom, pesma je fenomenalna, to je iz zbirke Znam za jadac. Inače, da se podsjetimo, ajde, pre 3 godine si bio poslednji put moj gost, izdao si 3 zbirke pesma. 3 knjige do sada, 3 naslova do sada, bit će i 4. Ne u ovoj godini, mislim sledeće godine će biti 4. Davne, 98. je bila knjiga prvo po muško izašla. Posle nekoliko godina, nekih 4-5 godina, izašla je knjiga In Trip, srpski trip uz Rubin i Bip, koju su čak izdala tadašnja partija običnih pijanaca. I 2006. ili 2007. nisam siguran, izašla je knjiga Znam za jadac. U pripremi je knjiga na kojoj već jako dugo radim. Onako, postao sam prilično selektivan po pitanju tekstova i verovatno jako strog prema samom sebi. To je neka vrsta autocenzure, uslovno rečeno. Radni naslov te knjige je Pesnik opšte prakse. Tvoja poezija, imala sam i tu sreću i zadovoljstvo da iščitam sve 3 knjige, ima tu i socijalnih tema, ima tu, što ti kažeš, ajde, nekako alkoholičarskih, manje alkoholičarskih. Kafanski. Ima tu, što kaže, za svakoga po nešto, ali sam primetila i verskih, imao si nešto? Imam i toga, naravno. Da. Ali šta je ono što tebe u trenutku inspiriše ili baš ciljano ideš, sad ću praviti, ne znam, rodoljubivu poeziju, sad ću da pravim socijalnu, sad ću da pravim ili to... Ne kalkulišem ja to. Ja jednostavno pišem pa šta bude na kraju od toga. Pomisliš da će to, kad baciš prvi stih, da će biti ljubavna, a u stvari završiš sa rodoljubivom ili obrnuto. Tako da, pa evo u Srpkinji tu se meša rodoljublje sa emocijama posvećeno jednoj ženi ili svim ženama, sasvim sve jedno. Ja se trudim u stvari da raširim tu lepezu tema, što je moguće više. I onda kad se nakupi određeni broj tekstova, kad je već vreme da se spakuje jedna knjiga, onda otprilike po nekoj srodnosti se to spakuje u nekih 9, 10, 12 poglavlja koja otprilike su tematski koliko toliko. Imao sam uličarski u prošloj, sad ću imati, mislim da ću imati bankarski. Šta te tu inspiriše? Pa znaš, danas mislim da toliko ljudi je u nekom dužničkom ropstvu prema bankama da je vreme da se stihoklepci pozabave tom tematikom. A šta je sa ljubavnom poezijom? Pišem i dalje. Sad pišem isključivo za svoju ženu. A pre? Pa pre bilo je tih muza ranije, valjda. Mada nikada nisam bio nekakav ženska roša. Ja sam više bio od onih mamurnih Romea. A reci ti meni, da li prolaze tipovi romantični
i pesničke duše u vremenu sadašnjem? Se vraća ponovo po tebi to neko vreme? Nemam pojma. Ja svoju romantiku isključivo čuvam za svoju suprugu i za svoju porodicu. Jesi suprugu možda dobio na stihove? Pa možda i jesam. U Novom Sadu sam je recitovao nešto već. Sećam se da je bila pizzerija, Indeks, ali se ne sjećam šta sam recitovao. A bilo je nešto ljubavno, sigurno. A jedan stih koji si baš njoj posvetio? Putnički voz za Suboticu ulazi na 3. kolosek. Sad ćemo se baciti neke druge teme. Poezija, to je lepo, prelepo. Pa onda verovatno, pošto je tehnologija tako uznapredovala da interesantnije na CD-u držati, pa si ti onda prebacio deo poezije na CD, pa eto videli smo i spot, pa je tu i DVD materijal i tako dalje i tako dalje. I ti polako, pa ćeš još preći u filmadži, u filmske vode, si razmišljao tako nešto? Ko zna kako je počelo. Još ne stivam porniće. Ali nikad se ne znam. Pa ovako, znaš kako, ja mislim da ta moderna tehnologija nije protivnik poezije, nego neka vrsta u ovom današnjem vremenu ortopedskog pomagala. Ne samo poeziji, nego komunikacijama uopšte. Onda ne mislim da je šteta za poeziju da se oslanja na ta neka nova pomagala. Zato sam se odlučio da prosto kroz neku vizualnu formu približim tu poeziju, kroz opet neku drugu optiku, kroz neku drugu... Ali upečatljivije je, pazi, ostavlja baš stvarno utisak jak i upečatljivo je. Hvala. Filmsko stvaralaštvo, nisam ja to bez veze pomenula, ti polako pripremaš i neke filmove. Pa radim na ta 2 filma. Jedan je Beseda o Džuletu, gde je glavni narator Matija Bećković, akademik Srpske akademije nauka i umetnosti, ugledni pesnik modernog doba, po meni najveći srpski živi pesnik. To je jedan klasičan, kratki, uslovno rečeno dokumentarni film, a ovaj drugi će biti nešto duži, radni naslov mu je Ovo vam je za ono, i on će biti u stvari kolažni omnibus sastavljen i od ovog prvog filma i od još nekih poetskih priča. Gde ćeš ti to snimati? Imaš neke određene lokacije? Pa imam različite lokacije. Jedna interesantna lokacija mi je jezero Uvac. To mi je oko jedna posebna lokacija. Mislim da ću snimiti nešto i u Subotici, možda nešto u Crnoj Gori i snimit ću u Kamengradu, Andrić grad. Višegrad, to mi je bio sam nedavno jako interesantna lokacija, a već sam ranije snimao u Drvengradu, tako da sad samo prirodno spojiti drvo i kamen. Snimio sam spot za pesmu Ko malo vode na dlanu. Evo, Đule, malo smo promenili ambijent, malo smo otišli u debelu hladovinu. Ja mislim da ti ne smeta. Uopšte, kako doživljavaš ovaj sportski svet? Pa nije mi stran, ja sam kao klinac bavio s karateom dugo, znaš, onda imam iskustva i sa sportistima. Pa koliko si dugo bavio karate? 7-8 godina, tako. Ja ne znam koliko uopšte ovaj ambijent tenis kluba može da bude inspirativan za jednog pesnika, da li može da bude, da li bi ti sad mogao, na primjer, tu da sediš jedno sat i po ovako uz pićence, uz cigaretu i da stvoriš neku pesmu? Mogao bih, evo ti. I na šljaci peglu baci. Eto vidiš. Dakle, tebe sve inspiriše, nema šta. Ali ti si u principu počeo tvoje neko stvaralaštvo upravo sa pesmama. Pa počeo i ostao veran poeziji. Iako sam, eto, malo se uslovno rečeno udaljio od poezije, ali ne i od umetnosti. Udaljio se u smislu da sam počeo se bavim i videoprodukcijom i režiranjem tih nekih kratkih omnibus priča. Tamo 2004. sam uradio taj prvi DVD koji se zvao Šegrt Bore čorbe, a drugi DVD je, čini mi se, 2007. On je bio nastavak na knjigu, knjiga se zvala Znam za jadac, a disk se zvao To ti je za jadac. Da, pomenemo da ste vi kumovi. Dobro, kumovi, ali Boki mi je bio recenzent na ove 3 knjige, tako da smo imali tesnu saradnju pre kumsa. A je se desilo nekad da ti kumu svom ponudiš možda neke tekstove? Pa nije, imao bih, ali nije, zato što smatram da on
da on najbolje da tekstove za njegov bend radi on sam. Ni njemu ne rade drugi tekstove, tako da nije imalo ni potrebe, kao što smatram da i meni ne bi bio potreban tekst nekog drugog autora. Prosto nemam potrebu za tim. A jesi imao potrebu možda da ponudiš svoje tekstove tim našim zvezdama estrade? A čekam da mi dođu na noge. Aj, pa otko znaš, možda posle emisije osete u suštini taj veliki talenat. Inače, živiš u Ivanjici, to smo u samoj najavi rekli, često dolaziš u Subotici, tu ti je tazbin, Subotički zet. Umeđu vremenu se rodilo i dete, poslednji put kad smo se videli još ste bili mladi bračni par. Koliko te je promenilo roditeljstvo? Pa ne znam, ja mislim da nije. Možda delujem odgovornije, ali ja sam i takav bio ranije. Možda sam delovao neodgovornije tada, ali mislim da me... A sad te doživljavaju, pošto možda i te... Pa da, valjda to je kao ono, imaš ličnu kartu, nemaš ličnu kartu. Ali fizički se nisi ništa promenio? Pa nisam, možda sam tad bio lepši. Obzirom da si dobio dete, je li bilo tu nekih roditeljskih pesama? Pa ima nešto malo, pročitat ću ti jednu. I to je premijerno, ovo još nigde nisam govorio. Zove se, naslov je onako jako originalan, zove se Tiho noći. Tiho noći, moje zlato spava, iz kreveca nogica mu viri, neumorno sve nas zajebava pa se noću privremeno smiri. Nemam pojma gde udaram glavom, a u glavi ko da nešto zuji. Neispavan, sudaram se s javom u kojoj su umukli slavuji. I dok zverka mirno cokće palac, zalegla u bunker od pelena, pantomimski kao specijalac mimikom mi salutira žena. Tiho noći, cokta iz kreveca, u spavanku neku kokodačem, muk me štreca, svaki zvuk me breca, kao stražar ko oparen skačem. Svake noći plešem kao aska, da bih zverki uspavao ćudi, na prstima do klozeta kaskam, da se moje zlato ne probudi. Ovo je jako dobro rečeno. Zver, obzirom da ti se mali zove Vuk, mislim to mi... A i Aska pleše za Vuka kod Andrića. Mislim da ću napraviti nastavak na ovu pesmu, pošto je Vuk u jednoj fazi jako voleo da mu pevam Tiho noći, pred spavanja, a sad je ušao u fazu kad voli da mu pevam 4-4-2. I ta faza roditeljstva dovodi do nekih promena u tvom životu. Dobro, da li si se prolepšao, nisi, ugojio, nisi, o tome nećemo, postao si ozbiljniji, odgovorniji, ok, to smo apsolvirali, ali koliko više gledaš crtane filmove? Pa ne puno, zato što Vuk ne gleda crtaće. Iz nekog samo njemu znanog razloga. On gleda češku verziju Meda Brunda. I to se zove Jožin Spažin, tako nekako. A on ga zove Jongi Pani i onda po ceo dan gledamo to. Pa su se pojavili Rusi koji imaju neku političku parodiju na to i onda gledamo i Ruse. Ali ja sam čula da si ti odgledao valjda sve epizode Simpsona. Je li to istina? Istina je. Što? Kompletan serijal, 20 godina rada na tom serijalu Simpsonovi sam odgledao, ranije sam voleo Simpsonove pogledam, ali sam odgledao, palo mi je na pamet uradim jedan spot na moju pesmu koja se zove Magarenca, onako prilično dečija pesmica, ali jako ozbiljna. I Bora je to radio muzičku podlogu za tu pesmu, a koristio sam kadrove iz kompletnog serijala Simpsona. Imaš i ti neki 5-godišnji, 10-godišnji plan? Da li ćeš iz Ivanjice možda za Suboticu? Da li će tu biti još jedno dete? Da li, šta se? Ovo drugo ne planiram, ne znam, to će Bog da odluči. A ovo prvo, pa moguće. Vrlo je moguće, možda budemo i kolege. E pa, nama će biti jako drago. Vidim da si se jako lepo složio sa našom ekipom, tako da bi mogao vrlo lako da postaneš deo od našeg tima, a našo veliko zadovoljstvo, pa ćemo te onda iza kamere gledati. Bože zdravlje, jes. Na sve izazove, jel? Apsolutno. Vidi, jako mi se sviđalo ono pored jezera. Ono naše druženje i jako si me prijatno iznenadio sa onom pesmom, stvarno me romantika, ja sam inače romantičar i sve se onako poklopilo, divno, tiho popodne, pa jezero, pa da. Nisam stigla dovoljno da uživam, a znaš šta sam sad setila? Najbolje ću da uživam kad budem gledala spot, jesi napravio spot za tu pesmu? Jesam, Srpkinjo moja, sniman u okolini Arilja,
u manastiru Klisura. Sad ću da uživam. Jel možemo kao za kraj da pogledamo spot i samo još jednom da ti se zahvalim, bio je ovo Ivan Milosavljević Đule, pesnik ivanjički, multimedijalni umetnik koga očekuje naša ekipa za saradnika. Hvala ti Đule puno. Bog dao, pa ćemo se ubrzo i videti. Hvala tebi, hvala ekipi i pozdrav svim gledalcima.